Dakle, vas dvojica ste imali priliku da dobijete minut. Da. To jest ne vas dvojica, nego Željko da dobije minut. Da. Željko je svoj minut poklonio Maji Volk, jel tako? Da, jer Maji Volk treba, ja mislim, više da čuje njihovo, bitnije njoj da čuje. Njenu decu, kad je polu izgubila život ovdje što se dešavao, nego nama koji smo živi i zdravi. Kako imamo 25 godina, on ima 56 ili 56 godina, kako god ima, ima preko 50 godina. Veliki brat je želeo da rado nagradi vašu veliku dušnost i napravit će iznenađenje i vama i Maji Volk. Volimo najviše na svetu, tata i ja se mnogo ponosimo sa vama. Ljubilac, mama, puna sviđa sam do dva sata gledala kako Željko trči. Ja sam odustao što me bolja lista od Gangnam Style. Dobro, znam. Kažite mi, slušaj, puno se zahvalite Topiću što vam je dao mogućnost da mi se javite. Dobro. Puno vas volim. I ja, i tata, i cijela familija i mnogo smo ponosni na vas. Hvala mama, mi te puno volimo, uživajte tu. Ljubimo tebe i tatu. I uživajte. Srećan rođendan, mama. Srećan, poljubi tatu. E, ovaj put nismo zaboravili, mama. Pozdravite sve ukućene tamo s moje strane i popite nešto ako imate sada da popijete u moje ime danas. Važi, mama. Ajde, ljubimo te puno, sigurno će nas sveći kraj minut. Ćao, čao, bizu. Ljubimo. Ćao. Poljubi tatu. E, mama, dvorište lepo, okupiraj se. I javu hrani. E, dobro. Važno, čao. Čao, mama. Zaboravili ste mami da čestite te rođendan od velikog brata. Aaaa! Kako ste sad? Sreći. Super. Eto, sreći. Vidi se po njenom glasu da je srećna i kao uvek radimo što ne se naučila i može samo da bude ponosna na nas. Eto. I ona je isto tvrdoglava i isto tako možemo nekad možda previše da se izdere, ali kad misli da je u pravu, tako je nas ne i naučila i tako ćemo biti. I bit će srećna i neće nam nikad lupati šamare kad držemo to što smo bili kao što nas je odgajila i sve što nam je naučila. I ona i moj tata. Eto. Pravi, hvala puno. Pravi i što bolje hvala ti puno možemo za ovo, da budemo. Hvala ti puno za ovo i sad jedva čekamo. Da pozoveš Maju Volk, baš nam je drago što smo čuli našu mamu, ali Maji Volk je baš bitno. Eto. Ava je također dobila minut sa svojom majkom. Hvala. Mama, ja sam! Ljubavi! Volim te najviše na svijetu, jer će... Dobro! Jesam i dobro i nisam, a znaš da sam ja... Borbena, slušaj me! Mama, sretan ti rođendan! Sretan ti rođendan, zaželjela sam, bilo mi je grozno! Vidimo se... Pozdravljaju Mama, najviše tatu pozdravi didu, nek se ništa ne sekiraju, borat sam ja! I borit ću se dokle god mogu! Ako hoće, čovjek može sve, jesi čula? Je! Svi se pratilja slave, svi te volimo do neba ljubavi, ponosni smo... Ma ima šta i vi ponosni, ajde nemoj me sad zezat, ali dobro, jesi bar sam... Jesmo ljubavi, jesmo... Mama, znaš kako mi fališ? Znaš kako mi falite i tata? Jer se kupate? Ne minjaj se ljubavi, ne minjaj se, ti si čovjek, ti nisi zvir, jesi čula? Znam da nisam zvir! Ja volim te i ne daj se. Hvala vam! Volim se! Mama, volim te još jednom ovaj, pozdravim i sve moje drage ljude i Giovanu i sve prijatelje. Svi te volimo, svi te volimo i svi smo ti kao jedan ljubav. E, mama, moram prekini, puno te volim, Bore, veliki pozdrav! Ljubavi, volim te, obožavam te! Hvala ti! Čestita veliki brati tvoj mami sa zakašnjenjem rođenom. Hvala! Pre nedelju dana, Ava. Pogu. A hvala. Eto, ja bih samo konstatirala jednu rečenicu koja mi je dala opet vjetar u leđa, koja me je ohrabrila, a to mi je i trebalo svih ovih dana, iako sam ja super. 20:52. Soraja, Milić i Željko su u kuhinji. Slavko je ranije u toku dana ušao u toalet dok je Cindy bila unutra. Neće. Pa ljudi, ne mogu da vjerujem čovjek. Ovo je Slavko, ne ume da kuca, ovo je još druga žena koja je upatio golu danas. A ti svaki put... Strašno. Eto, ko je najman, ima ono dugo, fino, tap, zaključavski, ja otvaram. Ja, ne, ja...
Pa imate dugme, šta ne lupaj? Šta ne? Hvala ti, Lope. Brate, ostavi vrata. Ne možeš da progovoriš ljudski. Imate dugme, pricite na dugme, ne možeš nikom otvori vrata. On ostavi otvorena vrata i poslije naša krivita što otvorimo vrata. E, svaka ti, šta se, da put da progovoriš ljudski, pleće on je ovaj. Jedan i drugi. Radi dugme. Ma kako ne radi bre, ja se uvek zaključavam, šta ti je? Ne radi. A bre, radi, ja se uvek zaključavam. Dugme radi. Radi, nego namjerno neće da stave. Ne, staviš, ali ono ti otvori. Ako neko stisne. Nema šanse. Ajde, a pucajte ljudi, šta vam? Namjerno to radi pola sata. Drži ovako vrata. Ja u brusu. Jedan i drugi, znači, prostaci. Meni je da, isto danas. Imaš, imaš, ljuš, dugme, neki čas. Ma nije istina, morate da pitate da li ima neko unutra. Sljedeći put. Ma nemoj, nego vam je potrebno da se samo dogovorite. Ako mi više od 2 sekunde kad otvoriš, znači zatvori automatski. Pa ne možeš da mi govoriš stvari kad ti držiš ovako i smeješ se i gledaš. Jako si nekultura. Jako si nekultura. Znači, imam samo to da kažem. Jedan i drugi se ne... I ulevi govna. Ovi brasima reci. Priješ se ona shvati nego ona. E ona je luda žena čovječ. Imaš dugme, luda stvari. Pa vrati, gleda smo. Šta je problem? Imaš dugme, evo još odluka. Problem je taj što pola sata držiš odvorena vrata. Imaš dugme, zaključaš fino unutra i onda niko može dobro vrata. Razumiješ sad? Dobro, ako mi sledeći put duže od sekunda. Imaš dugme. Nemoj da se ne uči. Imaš dugme, bre. Kako morate izvrata kada zaključaš vrata? Šta je njoj ljudi, daj papir i ovko. Ima dugme ruta kada otvoriš vrata. Ucaj kad ulaziš u WC i nam ne odobraju da vi sedite na našoj čolji. Hoćeš reći da niste kao Ker, ti i on zajedno išli za mnom. Jeste, bravo. O čemu ti pričaš? Znači ti mene ne možeš da napriči u pravu. Druga stvar ti je, druga stvar. Halo, bre, to je nekultura. Pogotovo čovjek u tvojim godinama oženjen sa ženom i decom. To je 5 sekundi, držio se. Da ključa se, zato ima jebeno dugme, sedešo 20 u kući i neki pričaju, neki će kući, neko će zaboraviti. Zato ima to dugme i gotovo. A osnovna kultura ponašanja. Nema to kultura, pa dugme, žena zaključa vrata kad piša ili kad kenja. Svaka normalna žena zaključa vrata kad piša ili kad kenja. Ti si retar, ništa ne znaš, glupa si kuk... Ako ne znaš dugme, znači ako ti kenjaš i mi nemamo šta da gledamo da kucamo na vrata, neko se seti da kuce, neko ne. Zato su izmislili dugme. 10 puta će otići u WC, 6 puta se kucao, 4 puta će zaboraviti. Zato su stavili to jebeno dugme da čovjek kad zaboravi da kuca ili da se dere u trenutku da ne može da otvori vrata. I zato su stavili dugme da mogu da kucaš vrata. Jer i najpametniji i najkulturniji će nekad zaboraviti da pitaju da kutne i otvorit će vrata. E pa vi se malo naučite kulturi. Kakva kultura? Zatvoriš se u WC i niko ne može da uđe. Kakva kultura? Nervira me, glupa je. Još se tera tu. Bati Pavel tvoje ponašanje. Bre, ano bre. Glupačo jebote. Glupača totalno. Ne mogu verujem. Kako glupo. Evo Slavko, nisi u pravu sada. Pa bravo što sam mu rekao da nije u pravu. 10 puta ne mogu da zaključim. Alo bre, osnovna kultura i ponašanje i pristojnost. Znači, stičuju ne sa vama da bi sad vi na njemu, nije upravo sad. Sa mnom, ja znači ne mogu da zaključam vrata svaki put. Kako glupa. Dibilčina jebote, vlog. Baš te izvele staksta. Jebote, ima dugme. Pitaj se dugme, zaključaju se vrata. Sad mi trebamo da gađamo. Kao li ima neko ili nema niko? E, čoveče, mjesec dana smo ovdje... Dugme jebote! 90% njih nisi dugme naučili. 90% nije samo ona. Oh my god. Čekaj, stane, šta je s vama? I da je zaključeno i da nije. Možda je neko zaboravio zaključa, možda neko nije uspio zaključa. Kucnem, kucnem iz kurtoazije prema osobi koja se nalazi unutra. Drugo, kucnem iz kurtoazije prema sebi jer ne želim nekoga da odim u ružnu situaciju. Bonton je da kucnem, kuc, kuc. Bez veze situacija. Lepo, već se svađate oko dugmeta koje je tu u toaletu. Ne radi dugme. Da se lepo kuca drugi put i čao. Ali nejasno nam je zašto dugme ne radi. Koristi ga bre, a ne dobro. Ja nisam ovo glup sam, ne znam, zatvorim vrata. Znači sad ja, si ti uspjela Maja? I Maja Vuk nije uspjela. Još 5 ljudi nije uspjela da prvi. Ja nisam uspjela. Mi smo glupi, treba nam tek noge. Brava, ključ i kvaka. Razumeš, ja ovom sad probao, ne mogu uvek mi ona prezupći nešto. I kad god gurnem jače, probao sam, kad god gurnem jače, uvek se otvori. I ne idem u taj
onaj WC, žao mi što su mi odneli onaj WC iz toaleta, onaj smrdljivi, onu šupu, poljski WC, ja sam ja rođen u Poljskoj i sviđa mi se poljski WC. Željko je u ispovedaonici, komentariše novo dešavanje u kući. Super, evo imamo mali program sad, učinje da postoji dugme koja zaključa vrata od WC-a, što izgleda da posle 30 dana još niko nije pola kuće, ali većinom ženske nisu ukapirali da kad uđu u WC ima jedno dugme koji pritisneš i niko ne može ti otvori vrata. Pa sad radimo, učimo kako se zaključavaju vrata na dugme od WC-a, malo smiješno, ali simpatično. Kako uradiš? Ajde. Vidim, Toli, e sad ne može da otvoraš vrata. Čekaj. Ako guraš, da. Zaključao sam. Dobro. I ne može. Pa naravno ne može. Ja sam probala, ali njima ne radi. Čao. A otvara se iz dudu tako što se ovdje pritiska. Kako može njima da ne radi? Lepo se pritiska. A ovako se pritiska, ovdje ne može, samo ovdje se pritiska. Da. Kada ovako radim i sad dugim smane ovdje. Pokažete im svako, to nije razlog da se slažete. Pa nisu pitali da im neko pokaže, što nisu pitali. Ali pre nego što se deru, mogu lepo da im kažu. Ne treba da se deru. Otkud znamo da ne znaju, razumeš? Pa oni ih napadaju da su nekulturni. Na kraju sam možda ukapirao, možda su egzibicioniste, baratno znaju da se imaš dosta u kući, da uvijek neko može da krene da otvori vrata, kao što sam rekao, i najkulturniji čovjek, ako ode 10 puta u WC-u, tako dana možda će 8 puta se sjetiti da kuci na vrata ili da ima neko, i zaboravit će dva puta, ako ti ne zaključaš dugmetom, ne zaključaš vrata, ja imaš samo dugme, što nego ja nemaš ni ključ da okrećeš, nego samo pitneš dugme, još lakše. Moram da opet objašnjam, nađe ti ređe, jer mi je koski živaca. Ne moram da objašnjam, dugme radi, ali ne mogu se vrata otvarat ovako. Sačekaj, ne razumiješ ništa, sačekaj malo. Pa ne znam, vrata se otvaraju unutra, a ne nakon. Nisi pravo, šta mi se ja u pravu? Stoliš pamet, šta mi se u pravu? Idem u WC u kafiću, ima jedan WC u kafiću. U kojem kafiću? Bilo kom. A nije to dobar dan, kuc, lupim, pa neću da ulazim unutra. Može bude Keva, moja žena, nije bitno, pa nemoj pričati sa tome. Nije bitno, vrat, može desiti, teoretska šansa postoji da neko zaboravi, može Maja Bog da zaboravi da ključa vrat. Nemoj zezeš. Ko zaboravi, kriv je, nisam ja kriv za tuđi zabrav, neće da budem kriv ako neko drugi zaboravi. Ali može, ako bi sad, kad bi ti bio malo, samo kad bi mogao se smiriti sada, znam što ti hoćeš dobro. Ja sam smiren, nego ti ne dozvoljavaš da kažem da vrata se otvaraju dva pravca, napolje i unutra. Kad je dugme zaključano, onda ne mogu da otvori vrata, ali to što kaže iz bezbrojnih razloga. Daj mi teoretski, može unutra. To nije opasno, on može čekaj, kaže. Stani bre, da bi izbjegao bilo kakav ekses oko vrata. Je to teško? A neću to da radim, zato što postoji kvaka. Ženi loše. Ima prolip, ne daj Bože. Ima znači, milion hipoteza. Jel ima? Jel postoji vrata su matirana da ne mogu da vidim kroz njih. To se radi na glavna vrata, ne na vrata od toaleta. Očekujem, ako su zaključana, da su zauzeta vrata. Upravo si završili smo konverzaciju. Očekujem to. Na glavna vrata kucam, zvonim, lupam onim džiđama, to da. A na vrata od WC-a očekujem, ako je slobo WC, da su vrata nezaključana. Ako je neko unutra, da se molim lijepo zaključa. I završena priča. 21:57. Svi ukućeni su u dnevnoj sobi. U toku je izbacivanje iz kuće velikog brata. Slavko priča o tome kako mu je Vendi otvorila oči po pitanju Maje Nikolić. Ona me opozoravala protiv tebe tri dana kad je došla, evo da budemo iskreni. Ja prva tri dana. Toliko je. Hoću ozbiljno. Van prirodne ovaj napor radila da mi otvori oči, kaže, alo, bježi brate, ne budale. Pravo. Ugrožavati bre i status tvoj i tvoj ugled, stvarno ćeš bre budala pred cijelim svijetom. Ona me to kao bratu savjetovala. Ja tačno. Prva tri dana tako. Tačno, onda se ja počeo malo da uključujem neke bubrege koje imam ovdje. Ne, počeo se buniš što je to radim, što je zadržila, jer nije voliš. Maja Volk je u tajnoj sobi. Sledio iznenađenje koje je veliki brat pripremio za nju. Moj lebi, mami! Oj, lutke moje! Oj, vidi ga, vidi ga, vidi ga, lek.
glupi, kao bogovi. Sad si na mene ljubi? Ne, ne. Nino, kad tebe odgovara, će primetiš ti temu koju tebe odgovara kad ti želiš to. Ajde. Čuva ti, bre, pričaš čoveku, ne s tomo, što si ja. Ja pričam s čoveku, mislim. Ajde, bre. On pa što si pravi. Nemo romantno, čoveče. Zadnji par dana ti mi znači. Ti si na mene mala beba, bre, ja kad tek počne. Eto. Bolje da mene startuje. Ona je pravi, od kada je ušla Vendi, otkrila su se sva. Jeste. Kukavica od dojučašnjih neprijatelja, danas najveći prijatelj sa njima. Uopšte, kako je ti prijatelj? Sad si saveznik sa Žarkom, sa Željkom, sa Vendijem. Uopšte nisam sa Željkom, ni sa Žarkom, a sa njom se plaže. Ne, samo što će ne ubačiš. U onome što kaže, ja sam... Ja ti, izvini, Vendije, ti se uvrčala. Ne, ona se danas sunčala sa nama, bio si ti tu. Jeste. Nego samo da kažem stvar. Ja, zbolim me glavno. Stoti dio, ne pola. Nego stoti dio. Onoga što si ti rekla njoj onoga dana ođe, da si rekla mene da sam ja Majani Kožić. To sam ja to ti dio. Ama nikada više ne bi u životu mom ne orijalio. To sam ja Majana vrlo dobro zna. Da ona ima tanko pamćenje kratko. Slavko, nije isto merilo. Jer ona je to prva uradila u emisiji kad sam ja izašla iz jednog realitija posle 100 dana sačekala me u studiju ničim izazvana. Ama ja znači, kod mene je sve izvagano. Šta me briga? I ona vrlo dobro zna što je uradila. Nisam imala priliku da odgovorim Maj Nikolić, ali sad da me gledaju drugi pa ću reći. Ja neka sam stara i neka imam 80 godina, ali moja mladost je ovo, moja lepota je ovo, moj talenat je ovo, moj glas je ovo. I on je i mlađi, i lepši, i prirodniji, i bolji od svih. Mama, svi smo dobro da znam. Da znam, to super. Svi smo dobro, navijamo za tebe. Dobro. Jedno pitanje samo, ko mi je posolio hranu? Ne smijem da ti kažemo. Stvarno ne znam. Ja pored svega toga tražim bolji hljeba spogače. Zato što je mušti šovinista, ne možda u kapiru. I onda mi je Bog, te noći kad sam ustao, znači doživio sam prosvjetljenje jedno, otvorio sam oči i na taj način se oslobodio ropsa svoga. Posle desanke Masinović je otvorio oči. Vidite kako je očajan ovaj, kako je patetičan. Nisam ja, tako je u javnosti, ljudi. Slušaj, evo. Ja, ovo mi je treći realiti, ja sam tako razmišljaju žene i ljudi koji gledaju. Znači, nikakve apelovanja nije primala. A ja onda ovaj, s obzirom da ljubav čini slijepim, ja otvaram oči i oslobađam se. Čega se oslobađam? Ropstva. Kojeg ropstva? Ropstva u Rajgore. Tišina, ne mogu te slušati tu. Ne deli sebe, ko si ti meni kaš tišina, neću da čutim. Ropstvo vlastitih osjećanja, ovo svi poznajete ako ste bili zaljubljeni. Verovatno ste provali to u životu. Budete toliko zaljubljeni u drugu osobu, da jednostavno činiti se da ne možeš da dišeš bez te osobe, ne možeš da preživiš. Kad pomisliš da neko hoda ruku uz ruku iz ulicu, znači dolazi ti ludilo. Znači toliko zavisnosti od te osobe emocionalno, da se jednostavno čini da je to dio tebe bez kojeg ne možeš. To je ropstvo vlastitih osjećanja. I kad dođe vrijeme da se oslobodiš tog ropstva i tih svojih osjećanja koje su, to je patetika u suštini, ali mi mislimo da je ljubav. I onda sam otvorio oči. I oslobodio se toga, a do zadnjeg trenutka sam apelovao. A ona traži kao dokaz mene, od mene da ja ubijem moje sinove, moje zlatne jabuke i da očeram moju maju, da čudo da napravim čoveče, umeš da uđe sa mnom u brak, bezuslovno! Maja Volke u ispovedaonici. Priča o susretu sa svojom decom. Pa fenomenalno, znači doza neuništivosti dižemo ne na 130, nego na 160 godina. Od ovog momenta Maja Volke će živjeti 160. Veliko, brate, drago. Fenomenalno, ne da su slatke, ne da su sveće. Jesi si vidio kakav su mi dece, jesi vidio? Zna to, veliki brate. Pa da. Majo, po izlasku iz ispovedovnice, dakle, pričala si sa svojim decom. Dobro. I to je sve. Ok. Minut koji ti je poklonio Željko i to je to. Ok. Vaši, puno hvala. Zagrlje od velikog brata. Sada možeš da napustiš ispovedovnicu i uživaj. Važi, ćao. Gde mi je ovaj što mi dao onaj minut? Dođi vam u datelju. Jao! Svaka čast, čestitamo. I tebi, gledaj kako si plemenit ti, svaka ti čast. Vidiš kako je pravi momak. Pa, zahvaljujući topu je to uradio. Zahvaljujući topu. 23 i 22. Cindy je peti ukućanin koji napušta kuću velikog brata. Ne gledaj se u mene, si osjetio. Ne, sam, sad se ne sad. U biti, sad ću u mene. O,
Yes! No parazit anymore. Da, možeš da daneš dušom. Lakše se diše. Jeste. Da, sad nam se daju. Poljubi Petru. Izbačeno. Napusti kuću. Poljubi Petru, brata. 10. Vidimo se li sledeće li one tamo nedelje.